Polazak u školu predstavlja jednu od najvećih promjena u životu deteta. Adaptacija učenika na školu podrazumeva spremnost deteta da prihvati nove obaveze, ali i spremnost roditelja da mu u tome na pravi način pomognu i obezbede uslove za uspešan rad. Najvažnije je deci davati informacije o školi. Ono što ovih dana mogu da rade jeste da realno pričaju o toj školi, svoje deci, ono kako jeste. Naravno da tu ima i obaveza, ali naravno da tu ima i drugarstva, naravno da tu ima i lepih trenutaka. Naravno da neke obaveze treba da se završe, ali posle toga ide i igre i zabava i sve ostalo. Najvažnije je deci davati informacije o školi, koje ih to obaveze i očekuju, šta se očekuje na času, šta učiteljica očekuje, jer i mi odrasli obično kad nemamo informaciju i kad nam je nešto nepoznato imamo strah od toga. E, kad nam je nešto poznato i kad znamo kako da se suočimo s tim i šta treba da uradimo da bi to prevazišli, prosto onda je to i lakše i lakše se i prihvata. Ne treba plašiti decu školom i strogim učiteljima. Potrebno je da se stvori pozitivan pristup, a ne otpor prema školi. Da se ne plaše decu o školi, vidjet ćeš ti tamo kad dođeš, tamo će učiteljica da te izgradi ili ćeš morati da sediš ili naravno da ima toga i da mora da sedi i da ima obaveze, ali prosto moći će mnoge lepe stvari da uradi kad nauči da čita, da čita o omiljenim dinosaursima ili omiljenu priču ili omiljenu knjigu ili da pročita titl na omiljenom crtanom filmu, tako da prosto povezivati te neke obaveze i neke stvari koje će naučiti se i onim što oni vole i što im je značajno. Kako će dete prihvatiti školu u mnogome zavisi od odnosa koji na samom početku školovanja uspostavi sa svojom učiteljicom. Uvek volim da kažem, učiteljica bi trebala da bude neko posle roditelja, neko drugi učeniku, detetu. Sve što imaju da kažu u vezi sa učiteljicom, bilo bi dobro da razmene sa učiteljicom, a ne pred decom. Znači, to se uvek ostavlja. Deca bi trebala da znaju da učiteljica zna najbolje, a sve ostalo roditelji bi trebali zajedno sa učiteljicom da reše ako ikakvih problema i nedoumica ima. Najvažnije za period polaska u školu je da se izgradi osjećaj odgovornosti kod dece, a uporedo sa tim valja ih osamostaljivati.